Danas će o iskustvu sa Most appom pričati jako zanimljiv sagovornik. Ovo je Adrian, vlasnik Airbnb stana u Beogradu i social media menadžer Evrolige. Prvi put sam čuo za Most app pre 3-4 meseca na LinkedInu, tako što je Rade Zagorac objavio nešto u vezi aplikacije, a inače sam od uvek želeo da imamo neku aplikaciju u Srbiji gde možemo majstore preko aplikacije da naručimo, da ocenimo, zato što nikad niko ne veruje majstorima i onda je baš dobro da ima neka aplikacija gde vidiš ocene, recenzije ljudi i dobra i loša iskustva za određene majstore. Ja mislim da ljudi koji koriste razne online aplikacije, poput mene, ja koristim Airbnb stalno, mnogo više verujemo sistemu. Tako da ja uopšte nisam imao bilo kakvo ustručavanje da se prijavim na aplikaciji, da bukiram majstora, čoveka koga nikad nisam vidio, nemam nikakvu preporuku za njega, sem što vidim ocenu na samoj aplikaciji. Kao i dosta mladih sada, baš se ne snalazim sa rukama i tim poslovima u stanu. Neke sitne stvari sam ja rešavao, ali uglavnom sam uvijek morao da zovem ljude. Majstori često kasne po par sati ili par dana čak, niste 100% sigurni kako će da odradi posao, tako da nisu bila najbolje iskustva ranije, ali super što ima sada, kao što sam rekao, neka aplikacija koja rešava problem.